Evo drugari, Zdravo! dobrodošli u drugu epizodu ove kampovske priče. Neka se nastavi ova divna priča. Baš mi je žao to što moramo da idemo na tako seko. Da. Ali bilo nam je super. Hvala vam, gospođo, to što ste se brinuli o nama dok naši Ništa, roditelji ništa. su bili kukavice. Ajmo, otpratite nas, molim vas. Naravno, evo. Ajmo, deco, mrzim šumu. Vozi, dragi, vozi. Vozi, ajde, ajde. A, Ajde. Bože. Ajde. O ne, draga, deca su upali auto, moramo da zovemo oni kombi da nam se odveze kući. Ne Ali morate, možete da ostanete. To bi bila super ideja, jel tako? Da, to bi bila super Ne. ideja. Vi ostanite onda ovde u kolima. Ići ćemo sa vama. Mi tamo smo bezbedni. Ajde, dušice. Okej, izgleda da ste još jedna noć sa nama. Kako nam je drago. Ajmo, gospođo. Gospođo, ajde. Ne budete kukavica. Dobro. Ja gljiva. Joj. Okej, evo nas. Roditelji, pametnjakovići će da spavaju ovde, savršeno do kante. Spavajte i ne galamite. Tu može samo jedan. E, dobro, onda budite tu i ne dramite. E, znate šta? Sedite i ćutite. Najbolje. Dok mi uživamo. Jel' tako, devojke? Da. Okej. Njih ćemo da malo sklonimo, da nam ne smetaju. Hej, moramo i mi negde da budemo, znate? Okej, deco, sad ćemo lepo sve da pripremimo za večer. Ovu kućicu i baš mi je drago to što ostajete, jel da? Pojegli i Gospođo, mačka. nerviramo što me mama i tata gledaju. Nervirate? Nervira me. Onda ćemo ih poslati tamo. Pošalite ih. Ju. Gospođo i gospodine, tamo, idite u šumicu, razgledajte. Izvolite mapu, nemojte da se izgubite, molim vas. Ok, mnogo bolje. Gospođo, sad da se vratimo. Sjećate se kad sam sinoć rekla da sam čula neke životinje da govore nešto? Dušice, sigurna sam da si to nešto sigurno prividela. A nisam. Nisi? Nisam. Da li to može neko da potvrdi? Da li je tvoja sestra možda čula? Sve koje si čula. Čula sam neko komešanje, ali šta je to, ne znam. Onda, ajde da pogledamo. Gde si tačno čula? Eno tamo, vidite tamo ono jezerce i ono životinje. Životinje, draga moja, ne pričaju. Sigurna sam o to, okej? E pa ja sam sigurna da pričaju. Okej, ako ti tako misliš, tako će biti. Poređala sam ovo. Izvinite, moja mama je ovo htjela da sakrije od vas. Ovo je vaše. Možete da sakrijete negde u prirodu? Da, naravno. Wow, baš su lepi. Ti su najvredniji. Na dnu vode. Tamo niko nikad ne može da nađe. Ovako. Tu i potonuće. Sad ćemo brodom da ih sakrijemo. Savršeno. A sada, svu ovu divnu odeću, ok, kupaći gaćici neće trebati. Ok, ostaje tu kafar. Ni ove kupaći gaće. Da vidimo šta će ti ovdje. Ovo će ti trebati, stavit ćemo na sušenje i ovaj kupaći da malo menjaš. A, vidi ko je došao. A, što je slatko. Mogu da ga pomazim? Naravno da možeš, dušice. Juj, kako mekan. Upalit ćemo ovu lampu kada nam bude Jao! noć. Ugrizo me. O, jel te boli? To je Dobro. ipak životinjica mala. Našla sam neke knjige za laku noć. Mislim da će biti super. Da. Ok, još hrane. Stavit ćemo ovo da nam se krčka malo. Savršena piletina. Voila. Ok, deco, ostavit ćemo ovo malo tu.
Hoćemo da potražimo u vodi, tamo ima dosta ribica i to čuda. Može! Ali prvo da se presvučemo. Ja moram da ostavim svoj šašir. Jeste li spremni? Da! Ok, ajmo, idemo. Šta si, da li si čula nešto, Siko? Da, čula sam. Kako... Evo je kraljica žabica. Iskačala na zeleno polje, pa kao baš kao nebo. Hej! Siko, jesi dobro? Šta radiš to? Evo veverice. Ajde da postavimo na žuto. To je njena boja. I ona treba da dođe na svoje mesto. A ova divna vranica treba na crveno. Oh my god! Šta se tu dešava? Au! Zdravo, dragi moji. Ja sam Vila Leptivila. I ovo je poklon od nas. Za divnu noć da provedete sa nama. Hoćete li? Hoćemo! Hvala vam na pozivu. Ajde da se iskrcamo napolje. I da uživamo ovde. Dok vaši roditelji, pošto su oni kukavice, oni biste nas upoznali. Da li ste iznenađeni? Da, ne mogu da verujem. Wow, da. A sada, raspakujte se, molim vas. Ova noć, kako smo čuli, bit će hladna. Tako da morat ćete malo da se ugrete. Dali smo vam još ovih čuda iza nas. Ove divne gljivice. To su posebne gljive. Koje kad pojedemo, postajemo moćni. Tako nekako. Onda još ovoga. Wow! I ovako. Ja ću prosto... I ovo da ludujemo. Ok, ova kutija nam neće trebati. A sada, da postavimo naše male kristalne drugarice. Zašto ih ne razumemo? Evo, sad ću, razumet ću te ih. Oni misle da još, kao, misle da, kako da vam objasnim? Ne znam. Pa oni se još plaše da progovore. Hajde, slobodno progovorite. Hej, imam ideju. Naš, pošto smo videli da vaši roditelji su kukavice, vi možete da budete u našoj pećinici. Šta kažete na to? Tamo da provedemo noć. To bi bila super ideja, da. A sada da se presvučemo prvo. Savršeno. A kako je lijep jednorog. Wow. Uzet ćemo našu divnu stvar. Ove postelje, obavezno uzmite postelje. Mogu ja medu. Ili onaj. Okej, moramo prvo jedno po jedno. Hajde, drži se, letimo. Wow! Baš je zabavno letati. Moraš da ne skoči ovde. Jo, zašto ne možemo da postavimo? Pa ovde ćemo većinom imati žurku, a spavat ćete, morat ćete u kućici. Ili hoćete sa nama na otvorenom? Na otvorenom! Onda pospremite stvari. Ja ste se pospremili? Da! Ok, tu ćemo ludovati onda. Šta kažete? Može. I sada skoči brzo vamo. Hop. Postavimo jednu, postavimo drugu, treću. Ok. Ko hoće ovu? Pa, ja sam tu već spavala. Onda ćeš ti tu. Medu sam čula, će ova divna devojčica mala. Ne, hoću ja onog. Ovo? Da, ima i uši. Misliš rogove? Rogove. Okay. Šta su rogovi? Naučit ćemo te mnogo. A mi ćemo ova dva. Savršeno. Tehnički ova plava, zato što je to naša više omiljena boja. A sada, pošto je divna noć dolazi, hoćete da počnete, ovo je noć, mi upravljamo danom i noću. I sad ćemo, mi možemo sad divne da ukrasimo. Vratit ćemo brzo dan ako želite. O, da, to bi bilo super. Kako ste dobre? Ova hrana nam je gotova. To je za naše, za ove dve divne devojčice. Pojedite. Njami. Okej,
Ajde sada da pripremimo sve što treba. Prvo ćemo biti u kampu, ali moramo da rasklonimo neke stvari. Jel ne možemo ovako da ostavimo za sljedeće goste? Pa već smo pospremili za ono, tako da bit će lepo to od nas, jel da? Da. Hranu ostavljamo kod hrane, odjeće kod odjeće. Ovu životinju ćemo da pustimo napolje. Roditelji. Ajoj, draga, izgubili smo se. Šta da radimo? I među konjima smo i noće. Pobedni se gore. Vidiš nešto nam pričaju. Jo, bolje. Šta su ovi dosadni? Evo ga kralj Jelen. Šta se dešava? One, Jelen, ubiće nas. Šta se dešava ovde? O, to su oni ljudi, plašljivi. Malo ćemo da ih zadržavamo da, znate, da slušaju se. Ko je to progovorio? To životinje progovorile. Ne, dragi, mi ludimo. Ok, mi ludimo, mi ludimo. Ok, a sada dođite kod nas da ludujemo. Mi ćemo stati gore kako bi bilo sve super. Tu ćemo da stavimo ovaj brodić za naše male prijatelje. Da ne tu luduju. Svatate? Da. Ok, neki će ovde. Ja ću sedem u brod, hvala. Možemo da se obućemo u naše kostime? Koje kostime? Ove. Ćebe. Aha, možeš naravno. Sije, kojde i ti? Evo, ja ću me jeda. Gospodin, Vilo, pre nego što legnemo, mislim, ušuškamo se, taj smo da vam damo nešto. Šta? Ova dva divna kristala. Wow, baš to lijepi. Sijeko, nemoguće. To je onaj kristal koji smo tražili 80 godina. Wow, vi ljudi, ne znate koliko ste nam pomogli. I to je posljednji deo ovog velikog kristala. I šta će se desiti? Oh my god, šta se desilo? Osvetlio nam je sobu, Sijeko. Mi nikad nismo imali ovakav divan dan. Da, baš je lijep. Hvala vam što ste nam ulepšali dan. A drugari, ako vi lajkujete ovaj video, i vi ćete nam ulepšati dan. Tako da obavezno lajkujte ovaj video, subscribeujte naš kanal i drnite na malo zvonce pod ako želite da vidite još neke ovakve priče. Tako da, molim vas pozdravite Vilo i kažite zdravo! Zdravo!